Srbiji. Maja, bili smo sa tobom u Bečmenu, na jezeru i jednom delu Bojčinske šume. Sada nam predstavljaš Bojčinsko leto. Izvoli. Da, Verice, uskoro počinje Bojčinsko leto, ali Bojčinsko leto ne može ni da se zamisli bez ljudi koji brinu da sve bude baš kako treba. Sa nama je ovoga jutra i gospodin Nikola, koga smo i ovoga jutra, ali kažu i svakog drugog jutra, zatekli jako rano, što evo ovom spravom dođe i očisti sve što posetioci ostave prethodnog dana. Nikola, evo, uz dobro jutro, je li teško? Čini mi se da je sve to jako teško. Pa nije lako, ali malo ima đubreta, ima probleme, nam prave malo ekskurzije koje dolaze. Tako da se trudimo da dovedemo to do savršenstva, ali znate kako je. Nije ali malo... ima više posla pred Bojčinsko leto? Pa mi stalno to održavamo, ali za Bojčinsko leto hoćemo da dovedemo to do nekog savršenstva, da mogu ljudi da uživaju kada. Hvala vam, najljepše vas čeka još mnogo posla. Kao što rekao smo, Bojčinsko leto samo što nije počelo. Već u nedelju nas očekuju prve manifestacije, a evo i ovoga puta više o Bojčinskom letu. Darko Ćirković, naš vodič ovoga jutra, šta nas sve čeka tokom ovog Bojčinskog leta? Već od 16 programa. 16 programa koji su osmisleni. Koncertom Crvene jabuke u nedelju od 20 časova kreće Bojčinsko kulturno leto, završava se 1. septembra koncertom Dženana Lončarevića. Tu će još biti dosta dobrih rock'n'roll svirki, Kerber, Delarno band, bit će bajkeri sa Đorđe David i bajkeri će biti pred kraj avgusta. Deče predstave, dve deče edukativne predstave, zatim jedna predstava za odrasle i neke lokalpatriotske surčinske priče, ali u ostalom to je nešto onako što i više mogu naći na sajtu opštine Surčin i na sajtu kulturnog centra Surčin, naši gledalci. Da sve ćemo mi to najavljivati, evo sada najavimo i manifestaciju koja će biti večeras ovde, reč je o manifestaciji Zlatni glasovi. Međutim, ono što moramo da objasnimo, kako doći do Bojčinske šume, odnosno stići na sve manifestacije Bojčinskog leta? Pa, lagano. Linija autobusa 605 koja vozi od Novog Beograda do ovde do Bojčinske šume, iz grada 601, iz Zemuna linija 610 voze do Surčina, ali ono što bih ja savjetovao kada su veliki koncerti, da se ne dolazi svojim automobilom, zato što će biti ogromna gužva, da se dođe biciklom ili da se koristi javni prevoz i nadam se da će u saradnji sa sekretarijatom za javni prevoz da se pojača u večernjim satima linija 605. Hvala, najlepše, vrlo dragocene informacije, znači bicikl ili autobus i pravac Bojčinska šuma. Prepodne odmoramo, uveče, tokom vikenda uživamo u brojnim koncertima, predstavama i drugim programima koji nas čekaju sve do 1. septembra. Verice.